Turandot koju je ona pevala, Liu je pevala ona, bi treba po tome se zvati ne Turandot, nego Liu. Život se holjem u mojim živoce. Bulo slučajno. Tato bul krasni bas, a mama krasni sopran. Djecinstvo sam mala bars krasne. Daco co dumam ženik da nje zabudzem u svojim živoce. To bulo kad sme še tak večarami u dvore na mešačku pozberali i špivali. A to, sme uživali, to bilo bar skrasne. Eto tu ja, jak calko mala, a to moja familija. Tato, mama, Vlatko, Zvonko, Feduš i ja. Naše scero, kad sme zašpivali, bul mali hor. Ja dumam, že ja od maljučka bula predodredzena za opersku špivačku. Vše som še ljubela bavit pozorišta. U školi vše som bula u šitskih sekcijoh, tancovala som, špivala som, u horu som bula, bavela som i po dramskih sekcijoh i tak. I tak ja išla do školi i išće som nje znala, že co budzem, to miljem tak može buz bulo skrite žadanje, i raz som stvarno stretla Verunku Olerovu, tu u Novim Sadu, i tak pripovedali sme, a ona hvari, a čom še ti, Irinko, nje upišeš do muzičkej školi? Hvari, maš krasni glas, muzikalnaši. Ja dokus rozdumam, a pravo hvariš. I tak som še upisala do muzičkej školi. Počala som učic u Božani Dubskej. Jej dzekujem, bo mi bula jak druga mac. Ona krem školi dala mi čuvstva zobudzela u mnje. A to prez calu moju karijeru domam že bilo dosť važne. U 4 oka sam rekao Dubski, Božena, pazi ti na ovu učenicu. To nije običan glas. To je nešto tebe da izvuče sve iz ovog. Treba jako paziti. Ako ona hoće nešto po svoje, ne daj, ne daj. I pasila je. Radila si, radila, pošteno si radila. Ja každi mladi človek ljubi da napreduje. Tak i ja. Dok sam tu bula u muzičkej školi, sluhala sam Ružđaka, Vladimira Ružđaka, na jednim koncertu. I požadala sam da idem tam gdje on učel, a to bilo u Zagrebe. I tak ja spakovala še i sljedući rok pošla do Zagreba. U Zagrebe sam dosť češko žila, bo tato materijalno slabo stal. Ali je važne toto, že tam sam bila u profesora Marijana Majcena i on mi otvorel glas, to bi še stručno moglo tak povesti. I toho roku baš pred kraj dirigenti, direktori, oni gledali mladih špivačov, mnje čuli, angažovali me i pricahli do Novog Sada. Ruski špivanki som špivala, bo som to ljubela, bo som z njima odrosla i bo to bilo u mnje. Tota fotografija mi bar zmila. Može buc najmilša. Za šercu mi prirosla. Okrem toho, že som tu išće mlada i kraša jak Nješka, to tu bluznu to mama višivala išće kad ona bula dzivka. To mi najmilša fotografija, a najmilša pisnja. Ne pitaj, čo mene zaplakani oči. I tak dalje. Ne pitaj, čo mene zaplakani oči.
Od самого початку радія я співала наші народні пісні. Було то шіцько іще уживо. Мала сам тоді дацо 16-17 років. Можем ви приповідати то, що у єдній емісії я уж отшпівала свою пісню, а емісія не готова. І ведь кацо, на фрішко з оркестром договоримо ще з очми, що рефрен да понавляме, да ідземе то шпівамелем рефрен, док нас технічар не виключил і теді нам одлягчало. Сама ношела так, як требало. 1953 року постала сам солістка Српського народного позорища. І шіцьким, на кого сам патрела на сцені, отац, постала сам колега. Вратила си се в Нови Сад са јако лепо импостираним гласом, исте боје, sve izjednačeni glas od dolne do visoke note. Ti inače si imela jako široki dijapazon, ali si bila dosta pametna da ga ne iskoristiš čitavog, jer to je jako opasno za jednu pevačicu. I oduševljeni smo bili u Novom Sadu i mislim da si odmah posle toga dobila angažma u operi. Na kazi sam postala solista, tako sam dostala peršu ulogu. Був то паж у Фаусту. Кеч з догаднєм, сама сам себе була шмішна. Не знала сам ходзіць на сцені. На сцені ще не може ходзіць так, як ще у приватнім животі ходзіць, лєбо шедзі. Сцена ма своє закони. Ну, але помогли мі моє колегове. І так, після тієї улоги, мала сам Морану від Готовця, tako sam mala Tatjanu Onjeginu i velji, velji ulohiše šorovali. Ja ih šitskih ljubela. Da je bila pevač koji je sve što je radila, radila srcem. Ja se tu s tobom apsolutno slažem. Kad sam došao u pozorište, vrlo brzo sam shvatio da je pozorište mesto sa mnogo zavisti, intriga, spletki i tako dalje. I u stvari sa Irenom sam voleo uvijek da sarađujem zato što ona uopšte nije bila podložna toj boljki teatarskoj. Mislim da je to jedan ovako od redkih kvaliteta koji se mogu istaći kada govorimo o Ireni. A upoznao sam još po nečem da je interesantno, ona nije samo svoju rolu uvek znala. Ona je apsolutno sve tuđe role znala, tuđe šlagvorte i sam stvarno bilo prijatno i lako raditi. A teo bih da kažem jasno i otvoreno, jer tako mislim i to u cijeloj svojoj današnjoj karijeri i govorim, za mene je u mojoj dirigentskoj karijeri ona jedna od retkih ili možda jedna od najmuzikalnijih pevača koji sam ja u svojoj, kažem, ovoj karijeri sreo i stvarno stojim iza toga. Pevala je mnoge opere, velike repertoare mena, a tri opere koje je pevala neću nikad zaboraviti. Prvo koje je dala je bila Neda u Paljači od Leoncavalla, gde je igra ona duplu ulogu, jer mora biti i jedna strasna, temperamentna žena koja nije baš najbolja, eto, a na drugo je
kolumbina, jedna naivna ovako, koja pleše i tako. Isto to mora dati na svoj način, jer i to glumi ona od glumi. Tu je bila ona izvanredna i kao pevačica i kao glumica. Don Carlos jeste baron ciganin pa operete, kiss me Kate. I glumački, ne samo pevački. Norma će sad da se radi i to si pevala Adalgizu. Isto jednu nezaboravnu rolu. Drugu se setim od Giancarla Menottija, Medium, koji se redko daje ako je izvanredna opera. To je dala izvanredno dobro. To treba biti glumci. Nije samo da operska pevačica ima dobro impostiran glas, dobro dikciju, to mora imati, jer publika mora razumeti, a ne da peva kineski. Jeli? E, to je imela se, a im, treba imati glumu. To nemaju sve, ona je imela. Ja, posle dugo godina sam postavio u Novosadskom teatru Turandota i kad god sam radio Turandot u pripremi i sad ovom obnavljanju i sve to, svugde moram kazati da sa njen liju u Turandotu, da je to za mene nešto nezaboravno, što sam ja kao muzičar, kao gledac, kao ljubitelj opere doživeo. Stvarno, Irina, tako mislim. I svugde tako govorim. Zekujem krasno. Pa ja bi rekao ne samo Lju, ja bi Butterfly i mnoge druge uloge koje je ostvarila, zatim predivno interpretirala ukrajinske i rusinske pesme i radili smo dosta zajedno, putovali i uvijek je bila kao kolega izvanredna, iskrena, neposredna. E to je ono što mene uvijek oduševljavalo kod Irene. Kad sam spomenuo za Liju, ja nisam mislio da eliminišem ni Đuru, ni Mimi u trećem činu i Madame Butterfly, koji sam isto video. I mnogo, mnogo sija se tih rola. Ono što neću zaboraviti, kada je bila direktno idealna, po Pučiniju idealna. Giacomo Puccini je tražio, traženo, može se kaže traže, zamislio Turandot, jednu ženu hladno, jeste Turandot je hladna žena, malo višlju, jer višlja žena samo može komandirati na dole, jedna mala ne može komandirati na gore, jeli? A za Lju je zamislio jednu skromnu žensku, jednu malu žensku, mladu. Ona je to dala izvanredno. Izvanredno kao glumica, tako pevački, glumački, sve perfektno je bilo. Turandot nije ostala toliko u pamćenju publici, a svi su se setili na Lju. Sve nešto nezaboravno. Da, da. A stvarno te nismo ni zaboravili. Mi barem pojedinci nismo zaboravili. Bulo to i Dzekujem Šickim. Karijeri špivala sam v šazi i na rižni sposobi. Sem napomnuc jednu stvar, že sam dostala zlatnu hodzinku, a velji to zato ani nje dostavali, lično od tovariša Tita. Bula ja za z njim, da se 15 raz, raz sme še i slikovali. Ta su mala i zgodnu nahodu da mi še von i lično potpiše.
prez moju karijeru, vše sam žadala da i naš narod sluha klasičnu muziku. I zato sam často putovala po Valaloh. Jak sam ih varela, u mojim životu skoro šitsko bilo slučajno. Tak sam i jeho slučajno upoznala u operi. I cali život, 30 roki či u Škeljo, a 30, sme prevedli jedno, dzeljeli sme i dobre i zle. Možem to vi pripovedat, že kad sme boli mladi, ljubeli sme zo z motorku všazi da idzeme. I vecka, ovaj... Kjeli to bolo? gostovanje bolo u Ljubljani. A mi krašnje, ovaj, zo z našu motorku, sin napredok, vecka muž, jak vozač, a ja bula na zadku, krašnje do Ljubljani, odšpivali sme našu predstavu, jutre dzeň šitski še vracali domo, a mi na morio dalje. Tak. Mladost, ludost. Zdovadam še jednej generalnej probi. Šitski sme buli na sceni, ja trebala odbavit šmerc, zo s nožom da še zabijem. I baš tedi moj muž zo sinom vošol do sali. I bizovno, že som dobre odbavila to tu čast. Moj sin še tak zlijekol, že počal plakat i kriči: mamo, dzvihniše, mamo, dzvihniše. Moja ljubov gu sinovi bar zveljka i stajemna. Vše som jakošik nahodzela stredok medzi karijeru i privatnim životom. Hvariše, že počatok češki. A mne bol konec kariéry. Ale ja šťastlivá žena. Šťastlivá, bo som robila robotu, za ktorú dúmam, že je najkrajšia na Švece, a robila som tedy, keď je to robilo zo ľubovi, zo šercom. Baba. Sunko moje. Mne u penziji bar skrašnje. Baba. Ja mam unuka i zo storim najvecej času preprovadzujem vjedno. Domam, že to najljepša profesija, budz baba. Jedino mi žal, že me ne budze pametac jak umetnicu. Jedino od slikoh, od tej emisiji, zo strakoh. Ali bim ljubela da me pamete jak babu, jak dobru babu.